Ćao ljudi, ništa, vidim da ste tražili da bude serijal o mom BMW-u, tako da ćemo raditi mali serijal, nećemo nešto puno pretarivati, neću puno da smaram s kolima, ali u današnjem epizodu ćemo da upgradeujemo farove na mom BMW-u, znači više neće biti oni klasični farovi, već će biti Xenon farovi, to originalni Xenon farovi. Samo imam muziku, jer imamo copyright. Tako da, ništa, sad ću da doteram auto ispred moje ćuprije ili dvorište ili kako ga želite, pa ćemo onda polako da krenemo da sređujemo auto. Vidimo se uskoro. Ok, ljudi, znači malo me vreme zeznulo i bio sam zaglavio s BMW-om, što je sasvim normalno. Tako da sam otišao samo da kupim alat. Znači, kao što sam rekao, trebuje mi jedna klasična Fedora osmica, dugačak i nastavak, i treba mi jedna šrapsiga po kojoj ja sad idem da uzmem. E sad, ono što nam je bitno, znači da uzmemo šrapsige, i ovdje, bukvalno na ovdje rupi, sad ću da uzem GoPro da vam pokažem, upalim samo i to čudo. Bukvalno imate ovdje ulaz, znači tu imate jedan žljeb, evo ga. Njega pritisnete i onda bi trebalo ovo bukvalno da se izvuče. Bez problema. To je makar praksa, tako da hajde sad da to uradim. Znači, far smo skinuli za sada, što je super. Onda ovdje imate ovaj jedan pin, samo povučete i to je to, to je cijela priča što tiče migavca. Ovo se raspalo, dobro, ne veze. I sad što se tiče samog fara, znači imate ovdje jednu devetku, to je osmicu, pardon, ovdje jednu osmicu, trebala bi da bude još negdje jedna osmica u ovom ovdje delu i bukvalno ovako ovdje, kroz ovdje. Samo neće moći da se vidi, znači tu isto imate još jednu osmicu, tako da hajde sad to da odvrnem i da vam pokažem kako se zapravo skida ovaj par. Ok, to je manje, sad ovdje je malo nezgodan jer se ne vidi. Ne možete nikako da priđete osim dubokom računu. Tako da, ovo su neke essentials što bi se rekao da možete skinuti ovaj par. I znači, bukvalno ima još jedan šraf, evo ga ovdje, sad ću vam pokažem da mi je kamerica. Evo je ovdje, vidite. Znači i njega moramo da odijemo. Da bi mogli da priđemo i da skinemo far. I ovdje bukvalno sad samo treba da se izvuče, evo ga. To je to. I onda ovdje imamo ovu lajsnu koju moramo samo da opustimo. Zato će nam trebati šrapsiger. Sad ću vam pokrenem samo. Sam nju treba da... Znači ovo je ta lajsna, znači ona ima ovdje unutra jedan žljeb koji moramo da popustimo. To je to. Evo nije baš bilo toliko teško koji se nada će biti. Sam gledamo strune što naš ima tu. Znači ono dižekamo ovo. Nam treba šrapciger. I par je zvanično, znači izađa. Veoma jednostavno, moram priznati. Sad samo treba da skinem ovu ukrasnu lajsnicu i ovu gumu možemo da skinemo, pošto je realno jako dobra na ovom mom paru, ali mislim da je isto jako dobra i na ovom drugom, tako da samo ćemo zamrinu sada farova. Ok, evo ga Xenon far. Staklo nije baš najsjajnije na ovom faru, tako da ću to poručiti s AliExpressa, mislim da košta oko $20. Delovi za E46-icu, stari tip su jako jeftini, znači bukvalno ne možete verovati za koliko možete naći sve ove stvari, tako da što se tiče DIY-a, znači da sami budžete nešto, to je ekstra. Ajde sad samo pre nego što instaliramo far, samo da stavimo onu ukrasnu lajsnicu ovdje ispod i to će biti to. Što se tiče ukrasne lajsnice, znači bukvalno ovdje ima samo par pinova koje treba da izvučete i ništa više, znači jako jednostavno, jako prosto. Ok, evo je ukrasna lajsna. Najzad. Koje je u okej stanju, možda treba malo se prefarba da se osveži, ali o tome ćemo malo, s tim ćemo se malo kasnije bakćati. Sad samo da vratimo našu ukrasnu lajsnu ovdje na naš Xenon far. Sad ću sad postaviti far odavde. I da isto, znači samo uradimo ono što smo radili malo pre, znači imamo samo isti proces, samo obraćanje. To je to, lajsnica je znači nameštana.
Evo ga. Čiča, miča, gotova priča. Ćao, zdravo. Sad sve što treba da uradimo samo da zapravo povežemo ovaj stvar. Prema što ga povežem, ja čistim malo VD40 da zaštitim sve kontakte. Da me slučajno ne bi nešto zezala skruje ili slično, ja imam strah od tih stvari. I mogao bih zapravo da vidim gde mi je pao šraf na prvi. Evo ga ovdje. Dobra stvar je, znači kad skinete par možete da pokupite sve šrafove, tako da ne morate da paničite što s tog dijela tiče. Okej. Samo da nađemo kako on treba da legne. Okej, znači kao što vidite, znači sad treba da prihvatim ovo ovde žabicu. I onda jednostavno treba da uposujemo far kako treba. I to je to, znači sočivo je prava stvar. A staklo ćemo, znači kao što sam rekao, ili ću ga možda polirati. Ili ću jednostavno da zamenim stakla, pošto je jako jeftina preko eBay-a i AliExpress-a. Naravno, posle ovoga trebalo bi ove farove malo i da kažemo namestiti, znači da sivi kako treba, da ne bacaju negde gde ne treba da bacaju, da nas lepije ljudi slično. Par je stavljen, još samo treba da povežemo sada svu struju. Tiče povezivanja, znači taj period, taj deo je veoma lak, znači bukvalno samo treba da uđekujete sve stvari koje smo izđekovane, znači ovo je uđekovano. Ok, ljudi, trenutak istine. Znači dajemo kontakt. Palimo parove. Idemo da li će nešto se desi, mada već mi sija ovdje jedan far, tako da to mi već onako loži znak da nešto nisam lepo povezao, verovatno. Na, zapravo radi. Wow, bret. Xenon fabrički. Ajde samo da vidimo da li radi pozicija, sve ostalo što treba. Sad ćemo da vidimo. Da, radi sve. Sve radi po meni ekstra. Čak izgleda kao da ima prsten, tako da ona baš izgleda lepo. Lepo je sija, lepo baca moram priznati, baš onako oslepio. Okej, to je znači to što se tiče, sad ćemo raditi drugu stranu i šta drugo da vam kažem, ljudi. Eto ljudi, znači to je način kako vi možete da ponudite malo vaš automobil, znači imate sad fabričke ksenone. Ako vas budu pitali na tehničkom pregledu da li imate ksenone, vi možete kažete ponosno da, zato što su ovo fabrički ksenone, znači nema nikakvih prepravki na faru ili instalaciji, tako da to je još jedan plus što bi se reklo fabrički ksenona za ovaj automobil ili za bilo koji drugi naravno. Jako je teško naći na primjer ove fabrički ksenone za neke druge automobile kao što su Alfa Romeo i slično, ali što se tiče E46 stari tip imaju vidjutori, jako su jedni. Tako da eto, to je bio neki moj brzi vlog, update što se tiče BMW-a, ostalo mi samo da uradim još drugu stranu i to je to. Sljedeće što bi trebalo da se radi je gepek, jer gepek mi je malo udaren, to mogu da vam pokažem, sad ću vam pokažem sa GoPro kamericom, da budem pričao, ali još to moram da slijedim, onda su mi ostali M3 brani koji treba da uzem uskoro, znači ja sam nadam da ćete uzeti sutra ponedjeljak, tako je. Kad to sve završim, onda mi ostaje još samo da sledim problem sa sprujom i BMW je gotovo što se mene tiče, onda mogu samo da urim felne u maju ili u avgustu, malo štipa para, pošto felna za BMW su skupe kao đavo, znači neka felna koja mi se sviđa 18-ica, 450 evra, samo felna, tako da to je malo ovako veće zalogne i pogotovo što sam prvo dao na generalne pare i na ostale stvari, ali pre svega idem na farove, sigurno želim da imam jako dobro pregledan put ispred sebe, tako da mislim da je ovo bio jako, jako dobar update za relativno jako malo para. Kako se vreme bude, da kažemo, odaljavalo, ja se nadam da ću umeđu vremeni naći kožni interijer koji ja tražim konkretno, da će mi bitno da ima grejače sedišta napred i da je deljiva kopa pozadi, da je koža, da su kadice, znači to je ultra retko način i svjestan sam da ću dati puno para kad budem naletao na to, jer nema nigde, bukvalno. Ali eto, to je to. Lupite like, subscribe, zapratite me na Instagramu da možete gledati ovakve radove pre svih. Ja se nadam da ću izbacivati možda malo nekih vlogova iz mog BMW-a, tako da eto. Šta god vas zanima, pitajte. Možda mogu da vam, da kažem, dam neke informacije iz ovog automobila ako vas zanimaju. Imam ga duže vreme, tako da slobodno pustite u komentarima i to je bilo to.
stari farovi će da idu na prodaju, znači sad ću da ih slikam i da idu da putuju dalje, što bi se rekao su jako dobri, samo što eto, nemoj sočiva. Ali koliko sam provali, njihova cena nisu dosta visoka zato što su u kvalitetnom stanju i zato što je BMW, a BMW ima jako skupi delove. Tako da je trebalo da bude, ali nešto stiče ovo tog dela. Tako da vidite, to je to, hvala vam puno što ste gledali i do sledećeg epizoda se vidimo, ćao!